dobrodošli u novi klip. Danas smo nazad u Minecraft preživljavanju. I danas završavamo kuću! Jej, kao što vidite, dosta stvari promenimo ovdje ispred jer ja sam radio između epizoda i skupio sam materijala za ovaj klip, tako da verovatno ne vidite ništa ovdje jer sve je u ovom ovdje tajanstvenom kovčegu. Pa ajmo da ga otvorimo i da vidimo što možemo danas da koristimo. Ok, imamo staklo, imamo dosta drveta, imamo zvono. E sad ne znam da li ćemo moći nešto od njega da napravimo, ali probat ćemo jer ne znam, možemo ga iskoristiti možda. Imamo crafting table, imamo ovaj smooth stone, imamo stepenice, slabove i imamo stone bricks. Tako da, prvo ćemo da stavimo prozore i to, znači odmah krećemo u epizodu jer ima jako mnogo stvari i hoću da ne bude baš toliko dugačka epizoda. Ok, tu je jedno staklo i to je da to. Ne, mislim da ima još jedno, da, ima jedno ovdje. Da, nismo imali nešto mnogo prozora, tako da... Ovo je ovdje veliki višak, gotovo. Ok, znači gotovo je sa prozorima, sada treba da krenemo da pravimo unutra. E sad pitate se zašto će ova epizoda biti toliko dugačka i zašto je cijela epizoda uopšte samo na temu kako ćemo mi puniti kuću i to. E pa, nećemo mi samo tu napraviti chestove i to, kovčeg i stvari za kuću, već ima još jedna stvar koju sam planirala. A to je da ovdje budu dva trapdora i da će ona da vode u tajni bunker. Tako da, zato imamo stone bricks i eto. Sad znate, tako da, ajmo da krenemo, prvo ćemo da napravimo, mislim, da postavimo crafting table. On može da stoji, evo, ovako ovdje u podu čak. Ovo nije toliko loše. Znači uđem ovako u kuću i idem tu crafting table, pa ovo je dobro čak. Ok, sada ćemo da napravimo neke chestove i to pošto će nam trebati. Znači trebat će nam dosta chestova i stvari. Pa ajmo da napravimo koliko god mogu. Ok, 3. To je za sad ok. I neka stoje, evo ovdje, ovako i treba mi još jedan. Ovako i napravit ćemo taj jedan. I evo ga. Kao što vidite, ovo izgleda dovoljno dobro. Znači imamo ovdje kao za stvari, imamo ovdje još za stvari. I da. I samo da znate, u sljedećoj epizodi ćemo verovatno već ići u Nether, pošto morat ćemo da napravimo dijamantski pickaxe i iskopat ćemo obsidian. Tako da to je to, već možemo u Nether. I vjerojatno ćemo praviti enchanting table, tako da... Eto, sad znate što će biti u sljedećoj epizodi, sad možemo da se vratimo na ovu epizodu. I sada, ne znam što bi sve moglo da stavimo ovdje unutra. Ne znam, onda ću odmah da krenemo sa ovim bunkerom, tako da... Kako se ono beše pravi trapdoor? Totalno sam zaboravio, samo malo. Evo ga. A, okej. To nije problem. Mrdni. Ovo ćemo da napravimo ovdje dosta dasaka jer će mi trebati dva trapdoora. U stvari nisam morao da napravim stack, okej. Hop i... U stvari... dobiješ dva, okej, cool. Da, onda stvarno nisam morao da napravim stack. I okej, ovdje ćemo iza... Samo ovako neka budu kao daske, stani. Nemoj tako i ovako.
Ok, sad bi trebalo da prespavamo. I da, još sam zaboravio krevet da stavim unutra. Ok, idemo. Dobro jutro. Uzet ćemo krevet i premestit ću ga ovde. Sad trebamo i sve ovde stvari da premestimo, tako da ajmo polako. Da pukao mi je pickaxe, tako da, eto, to je još jedan razlog da napravimo dijamantski. I to upravo sada, tako da da. Boom. Uzmemo stone cutter. A vidimo samo ovde chest. Stvarno. Dobro, uzet ćemo i ovaj blast. I to je to. Uzet ću umjesto ove vune. Čekaj, evo ga. Ok. Sada, prvo ćemo, ovako ću da stavim ovdje dole ove stvari što treba da postavim. Znači, blast furnace neka ide ovako ovdje. Ovaj običan neka bude ovako ovdje možda. Ne, to ne izgleda dobro. Može možda ovako. Ne. Možda ovdje? Ne. Mislim da mu je u stvari najbolje mjesto ovako ovdje. Pa da. Onda imamo stone cutter, on može da ide ovdje. Pa ovo ne izgleda loše. Recite mi u komentarima da vam se ovo sviđa. Samo ovaj stone cutter će da bude okrenut ovako. Evo ga. Okej je. Pa mislim da je okej, da. Okej, sada mislim da je ovdje gore ono sve završeno već, tako da idemo gore, idemo dole da pravimo ovaj tajni bunker. Inače ovdje će da idu 2 reda merdevina, tako da ćemo morati i merdevine da pravimo. Sad idemo ovdje dole gdje će nam bude bunker. On će da bude ovako 3 puta 3 može. Može neka bude 3 puta 3. Ovako. I sad ćemo ovo ovako. Možda sam ove pećnice i to mogu staviti ovdje dole, pošto mislim da je ovo možda malo bolje mjesto za to, ali ne znam. Sad, ovo bi ipak treba da pretvorimo one stone bricks, zato što to je ovdje već, tako da. Sad kako ću ja izaći napolje? Ja moram da idem da napravim medevine sada. Okej. Štapići, napravit ću štapiće. Ovako, i treba će nam ovako, i treba će nam još malo. Ok, sad čekaj, sada ćemo napraviti još malo štapića. Ok, sada ide ovako jedan i imat će imati za 3. Evo će. Ok, ovo će da bude sigurno dovoljno. Mislim, ne baš sigurno, ali mislim da će da bude dovoljno. Pa ajmo da krenemo sa silaženjem dole. Ok. Sada, da. Trebam da uzmem ove stone brikove i ovo ovako da popravim. I sada, bi se trebao i ovdje već da stavim stone brikove jer ove blokove neću moći kasnije da diram.
I sada merdevine. I da, imamo je dovoljno. Zašto sam ovdje stavio merdevine? Pa evo da testiramo, znači otvorimo ovo ovako i idemo dole. Isto radi i za gore, odemo ovako i izađemo. Savršeno. Sad ako to radi, možemo da krenemo ove zidove da pretvoramo u stompove. Nadam se da će biti dosta, zato što želim baš da moram još opet ovoga da radim. Nije toliki problem, ali okej, ono je opet. Ovako i... sada, mislila sam možda u sredinu ovako. Okej. Ovo nije loše. Ali na ovu stranu ću samo normalno, zato što tu su merdevine i svakako, eto. Ovo baš dobro izgleda. Inače da, ovaj bunker će da bude jako mali. Samo neki kao deo ukras nešto. Verovatno neće ništa specijalno da bude vezano za... Imam jako dobru ideju. I tačno znam za šta ovo može da služi. Ovdje možemo da stavljamo anvil. Recite mi u komentarima da li vam se sviđa ova ideja, soba za anvil, to izgleda baš dobro ovdje. Tako da, eto ga. Nisam mislila da ćemo ovoliko brzo ovo završiti, ali eto. Valjda je to sve. Treba bi samo da sada da sklonim ove ovdje stvari. I ovo. Onda vratimo ovo ovdje i evo ga. Mislim da je to sve, ne znam. Recite mi u komentarima ako sam nešto zaboravio. Stvari. A onda pogledamo u stvari. Jedino mi je ostalo zvono. Zvono. Ovo nije toliko loše. Okej. Pa ovo nije loše. Ja mogu ovako da zvonim. Samo malo. Zašto neće da zvoni više? Okej, valjda sam već zvonio, ne znam. Šta? Ja bukvalno kličem. Ovo neće. Ovo je pokvareno. Ovo je pokvareno zvono. Pa onda ga neću ni stavljati. Idem unutra. Da. Ozbiljno. Sad ne radi ni unutra. Okej. Ovo zvono je pokvareno. Da, ovo ne radi. Ovo, u stvari, imam ideju šta ako ovo zamenim za ovako i onda gore ovo. Ne. A šta ako gore stavim ovo? Ne baš. Šta gore da stavim? Možda samo ovako drvo. Ne, nije to to. Možda ovako. Okej, ovo je već zanimljivo. Ali ne može ovako, ne može ovako, ovdje je rupa. Onda ćemo ovako. Onda od napolje nije dobro. Onda nećemo stepenice, nego... U stvari šta ako ih ja stavim da stoje, samo malo, stoje ovako. Pa ovo nije
loše. Kako iznutra izgleda? Iznutra je valjda normalno. Pa nije toliko loše ni iznutra. Ali ovo je već bolje. U stvari, znaš šta? Znaš šta? Ja ću samo dodam ovako ovdje. Ispeći ću ovako jedan stone i baš me briga, bukvalno ću da ga stavim ovdje gore i to je to. Napravit ću još jednu stone bricks. I evo, ako zanima kako sam to pravio, uzam ovaj stone normalan, stavim ga ovdje i evo ga. I sad ću to ovdje stavim i to bi trebalo da bude to. Da, ovo je već malo bolje. Bolje je bar od ovih blokova. Mislim, meni je bolje. Vi mi napišite u komentarima. Eto, to je to. U stvari nije. Pogledajte. Okej. Da, nije gotovo. Trebam da odem i napravim ovako i stavim tu. I stavim ovo tu i napravim baklje ovako. Trebamo sada stavimo svuda. Okej, ovdje dole. Sad je totalno, ovo je okej, ovo nije toliko mračno, tako da ostavit ću tako. Jer ako ne stavim, onda će malo bolje da izgleda, tako da... Evo ga! Mislim da je to to što se tiče svega što smo trebali da napravimo u ovom videu. Tako da ja odo sad da spavam. Ostavite like, subscribe i napišite u komentarima što mislite o ovoj kući. To je to. Okay.